Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatke koristeći se diskriminantom. Zadatak prvi koji imamo da uradimo kaže: ne rešavajući jednačinu, odredi prirodu rešenja date jednačine x na kvadrat minus 20x plus 64 da je jednako nuli. Dakle, kad imamo tako kvadratnu jednačinu, mi znamo da je kvadratna jednačina uopšteno zadata kao ax na kvadrat plus bx plus c da je jednako nuli. Ovde ćemo imati kod x na kvadrat koeficijent 1, znači a će biti jednako 1, b će biti jednako minus 20 i c će biti jednako, kad bacimo pogled ovde, 64. E sad, da bismo rešili ovaj zadatak, potrebno je da nađemo diskriminantu. Šta je diskriminanta? Diskriminanta je jednaka b na kvadrat minus 4 puta a puta c. Dakle, diskriminanta će biti jednaka, umjesto b pišemo minus 20, dakle minus 20 na kvadrat, minus 4 puta a je 1 puta c 64. Diskriminanta će biti jednaka minus 20 na kvadrat, to je minus 20 puta minus 20, odnosno 400, minus 4 puta 1 je 4, 4 puta 64 je 256, dakle diskriminanta će biti jednaka 400 minus 256, to je 144, a to je veće od nule. Ovde sada imamo da je diskriminanta veća od nule zato što je 144, pa možemo da zaključimo da su rešenja surrealna i različita. Sljedeći zadatak, potrebno je da ispitamo prirodu rešenja kvadratne jednačine x na kvadrat plus 3x minus m da je jednako nuli u zavisnosti od parametra m. Dakle, opet ovdje tražimo diskriminantu, a će ovdje biti 1 jer je koeficijent uz x na kvadrat 1, b će biti jednako 3 i c će biti jednako minus m. Diskriminantu tražimo, diskriminanta je jednaka b na kvadrat minus 4 puta a puta c, diskriminanta će biti jednaka b na kvadrat, to je 3 na kvadrat, minus 4 puta a je 1 puta c, to je minus m. Diskriminanta je jednaka 3 na kvadrat je 9, ovaj minus i minus je plus, 4 puta 1 je 4 puta m, to je 4m. I sad se postavlja pitanje kakva su rešenja u zavisnosti od parametra m. Pa tu razlikujemo tri slučaja. Imamo prvi slučaj. Kod tog prvog slučaja gledamo kada je diskriminanta veća od nule. Znači, diskriminanta će biti veća od nule kada je 9 plus 4m veća od nule. Drugim rečima, kad prebacimo ovu devetku sa desne strane, 4m će biti veće od minus 9, podelimo celu jednačinu sa 4, m će biti veće od minus 9 četvrtine. Dakle, kada m bude veće od minus 9 četvrtine, onda su rešenja realna i različita. Dakle, rešenja su realna i različita. Onda imamo drugi slučaj. Drugi slučaj bi bio da je diskriminanta jednaka nuli. Drugim rečima, imat ćemo da je 9 plus 4m jednako nuli, odnosno da je 4m jednako minus 9, podelimo jednačinu sa 4, m će biti jednako minus 9 četvrtine. Dakle, u ovom slučaju ćemo imati da su rešenja također realna, rešenja su realna i rešenja su jednaka. Dakle, ako dobijem da je jedno rešenje 5, također i drugo rešenje je 5. I imamo treći slučaj, a to je kada može da se desi da je diskriminanta manja od nule, znači to će se desiti kad je 9 plus 4 je manje od nule, odnosno 4m je manje od minus 9, odnosno m će biti manje od minus 9 četvrtine, to ćemo dobiti kad podelimo ovu jednačinu sa 4 i dobit ćemo da u ovom slučaju za ove vrednosti parametra m rešenja su konjugovano kompleksni brojevi. To je to što se tiče ovog zadatka. Vidimo se uskoro sa novim zadacima. Pozdrav!